Reci mi na srpskom. Ne znaš reč. Zato što si seljan. Ja. Samo znaš pričat engleski. Ne znaš ni engleski pričat. Bake i dede, kad te budu čuli da ne znaš pričat srpski, smijačit se. Prosulo se sve, jel? Ja, dede, jelo. I si ide baci u kantu. Jesi čula? Priča.